neko vrijeme, kako sigurno. Kako se osjećate posle utakmice? U Madridu ima ugovor do 2020. Pa jeste, ništa loše, ćemo se loše, nismo uspjeli u tome što smo mnogo želeli, to je to, bili su bolji tim, nema šta, odigrali su sjajno. Videlo se da su u naletu i to je to, mi smo naše šanse promašili, ne znam koliko zicera, ja prvi, dva, tri zicera, neka čista, tri zicera, mislim, zaista otvorene trojke, ne može tako da se pobedimo, to je to. Da li vas je možda Real iznenadio u nekim segmentima? Pa mislim da nije, pre svega mi da smo mi bili loši, to je to, jednostavno imali smo, mislim, nismo bili katastrofa, bili smo katastrofa, šta na kraju smo nešto uspjeli da stignemo, da na kraju ispalo da je bila blizu utakmica, međutim, prelomili su nas, dozvolili smo im to nešto smo pričali, da ne smemo puno trojke, puno ofanzivnih skokova i to je to. Sam kažeš, bilo je blizu u finišu, ali Trey Tompkins je pogodio onaj koš. Pa jeste, to da, moramo da vidimo snimak, ne znam zaista šta je bilo, mislim. Kozer promaši dva bacanja, imamo šansu tri poena prednosti, imamo šansu za produžetak ili za bilo šta, on skinuo napadu, ne znam zaista, moram da vidim snimak da vidim, ali ne mogu ništa pričati. Hvala mnogo.